Pre svega, dobar dan svima. Ajde, onda krenemo od početka. Prvo se zahvalimo Igoru Duljeju na svemu što je uradio za Partizan. Nakon toga se zahvalimo i Albertu Nađu koji je priveo tu sezonu kraju. I imali smo jednu tešku godinu iza sebe, teške dve godine u suštini po meni. Nažalost, prošlu godinu od situacije da se borimo za prvo mesto, u roku od mesec dana smo izgubili mnogo utakmice i mnogo bodova, što Partizanu ne sme se dozvoljava, ne sme se dešava. Zbog toga smo i doneli odluku da se pozabavimo time da dovedemo trenera, za kog ja smatram iskreno Aleksandra Stanovića smatra najboljim trenerom u Srbiji. Za mene lično, radio sam s njim u jednom mandatu, znam kako radi, znam koliko je posvećen i mislim da time što je potpisao ugovor na 3 godine, Partizan obezbedio neku stabilnost sa njim i u našim dogovorima je da ostaje tu 3 godine i da će se boriti, kako je on sam rekao, u svoje najavi na promociji do kraja. Tako da, to je bilo naše najbitnije pojačanje u ovom prelaznom roku i naravno da nastavljamo dalje da se pojačavamo. Partizan je u prošle godine u junskom i januarskom prelaznom roku doveo 15-16 igrača. Ne znam sad tačan broj, ali ispravite me ako grešim. Napravio je ogromnu rekonstrukciju tima. Dobar deo ekipe će ostati na okupu. Za sad su otišla samo igrači kojima je istek ugovor. Ostatak ekipe je tu i ono što sigurno možemo da obećamo navijačima u dogovoru sa sportskim direktorom i šefom je da ćemo se pojačati na nekim pozicijama, da otprilike će sigurno doći 4 ili 5 novih igrača. Jedan je već došao, to je novi stari Jole Jovanović, tako da na još jedno 4 igrača minimum će sigurno doći. Je sad već imamo neke igrače koji su s kojima pregovaramo već duže vreme. Kakva je situacija sa odlascima? To je u vašem domenu posla. Neke odlaske ste stopirali u ovom trenutku, konkretno Saldanju, on ne može do kraja kvalifikacija. Za pa, ostale igrače? Isti odgovor kao i za dolazak. Opet kažem, prolazi rok je živa stvar. Sa Saldanjom smo razgovarali po završetku sezone. Dogovorili smo se da do kraja kvalifikacije on bude fokusiran na ekipu, fokusiran na tim. Tako da mi ne vodimo pregovore oko njegove prodaje. Iako dolaze svaki dan i zovu vezano za prodaju njega, tako da imamo interesovanja za mnoge naše igrače. Međutim, opet kažem, početak je prelazni, nije ni počeo prelazni rok, tako da čekamo neke bolje uslove i nadam se da će u narednih 15 dana već nešto više da se zna i oko odlazaka i oko dolazaka. Trener Aleksandar Stanović je na sopstvenoj promociji najavio da očekuje pojačanja generalno u klubu na svim nivoima. Kako vi gledate na to? Da li se nešto odvija u tom smeru? Odvija se i ove nedelje će biti nekih novih ljudi u upravi kluba, tako da ostavimo to za par dana. Vi ne dobit ćete informaciju u narednim danima. Koliko je teško bilo vratiti Aleksandra Stanovića u srpski fudbal, gledajući prošli njegov mandat i sve što se dešavalo? Pa znate kako, mnogo teško i mnogo lako. Aleksandar Stanović je veliki Partizanovac i s te strane je stvarno bilo lako da razgovaramo s njim. Ja lično sa njim razgovarao sve vreme i Ivica Kralj. On je stvarno veliki Partizanovac i mislim da je s te strane bilo lako, s druge strane situacija oko kluba je komplikovana, ali on je čovjek koji osjeća Partizan i koji jednostavno rekao da hoću da pomognem, da hoću da budem tu i da hoću da radim 3 godine i hoću da napravimo nešto. Tako da i nije bilo lako, ali opet kažem, on je veliki Partizanovac i to je jednostavno presudilo. Koliki otprilike možda prihod očekujete ovom zimskom prelaznom roku izlaza? Letnjem prelaznom roku. Nisam vidovit kao moj kolega iz Crvene zvezde koji najavljuje koliko će imati prodaju.
realan sam, kad se budu desile prodere, da budem vidovit, možda budem znao nešto napred, ali kao i u januarskom prelaznom roku gde smo imali dva odlična transfera, gde smo rekli istinite cifre, gde nema neto i bruto, gde smo rekli koliko smo prodali igrače i ne može da izađe kao što je izašlo za neke igrače iz Srbije pre par dana da je to bruto cena, šta znači bruto, ne plaćaju oni porez, to znači bonus. Mi smo rekli i za Belića i za Ilića za koliko su prodati, plus bonus, lepo smo naglasili. Tako da u ovom trenutku može samo neko koji bi dovi da nam kaže koliko mogu da prodaju igrače, to je Partizan za koliko para može da prodaju igrače. Mi znamo šta bi voljeli da zaradimo, ali jedno su želje, a drugo su mogućnost. Znači, jednostavno tržište i diktira neke cene igrača i vidjet ćemo. Sve zavisi, jako će biti bitno isto kako nastupamo u evropskim utakmicama, tako da ima vremena. Opet kažem, još je rano i za prodaju i za kupovinu, ali mi moramo da kupimo na kreću utakmice jako brzo, a prodat ćemo sigurno neki igrači i prodat ćemo sigurno mnogo bolje nego što smo planirali. Kad ste pomenuli bonuse, kakav će biti Partizanov stav po pitanju najave da će biti dva bonusa u narednih sezona? Partizan je izneo stav, mi podržavamo što se tiče bonusa sve ideje koje su izneli na zajednici, ali ne da se menja za ovu sezonu. Treba da se poštuju neki principi da ako se menja i dobija se dva bonusa, to treba da se odnosi na sljedeću sezonu, jer jednostavno mislim da je neprofesionalno i neozbiljno da se menja sad za sad. Ili ako smo to već htjeli da radimo ove sezone, to smo odluku trebali da ne samo prošle sezone. Tako da to je naš stav, izneli smo taj stav na zajednici, rekli smo da jesmo za dva bonusa, ali sljedeće sezone da se sve ekipe pripreme i da kao što i svaka odluka UEFA koje isto menjaju sad pa donosi se sljedeće godine. Tako da mi je to normalan put, ali vidjet ćemo kakva će odluka biti Fudbalskog saveza Srbije. Za sada mi se spremamo po ovim pravilima koje postoje, igramo jednog bonusa i na osnovu toga spremamo ekipu. Pominjate nove ljude u upravi kluba, da li možda već znate, moći znam, da nam kažete ko su? Ne mogu da vam kažem dok ne obavimo upravni odbor i ubacimo te nove ljude. Kako komentarišete jučerašnje događaje u centru grada, navijačko nezadovoljstvo, proteste? Kako vi sve to vidite? Ne želim to da komentarišem, ali ajde, kad ste već pitali, iskreno žao mi što se to dešava, ali mislim da će vjerovatno u nekom trenutku se to promijeniti. Ja ne mogu da utičem na to, mi ne utičemo na to. Oni imaju svoje metode, po nama su ti metodi pogrešni. Skupština je legalno izabrana, skupština se održava redovno i na taj način niko ništa neće postići. Samo mogu da ne znam šta u stvari. Ne želim da komentarišem da se ne bi protumačilo ovako ili onako.